Pozdrav svima i dobrodošli u Pas Pahtu. Gotovo? Dobro. Prvo što sam teo da dam je Kirby. Svi znamo Kirbija, ko ne zna, marš kući. Šalim se. Kirby je mali debil. Samo ne znam da li ja ovo dobro radim. Ima li on usta? To je Kirby, rećemo. To je jedna ruka, druga ruka. Moja malo deblje, znaš. On je buckast. Bum. Wow. Ovako se prata za nešto para, ja stvarno ne znam. Ništa, ajde, neš nikako nazvati, neka to tu. Drugo što hoću da crtam je, šta sam nabeštao, jalubenca. 7. Uzimo iz 8. Šta? Ne mogu da se peću. Kako ne sam pitao se. Ok, nadam se da je dobro. Iako mi se liči na neku čini. Ok. Udra boj crvenu. Bam. Bam, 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 bam. Rećemo da je ulubenica. Dobro. I onda sad crtamo one semenčice. Ok. Ovdje treba se neko pozvati. Ne brinite se, neće još se video završiti. Crtam 5 stvari. 9 stvari je auto. Za auto imam ono ideju. Ne sviđa se, marš kući. Ovo je inače ništa. Megi, jel? Nije Megi. Uzmam žutu boju, zašto ću žuti auto. 16. 17. Uzmi to što imamo. Da, ovdje sam imao plan ovako nešto. I nisam na dobro mjesto. Dobro. Rećemo 100 gume. I onda unutra žuta boja. Ja se nadam da ću prodati se, eto bar za 10. Mislim se ne vidi guma. Bam, bam. Pa ne fali mi ništa. Plačiće. To je to. Dobar je. Ništa mu ne fali. Je u četvrta stvar. Da, četvrta stvar koju sam teo crtam je ovaj lik. Ovaj lik što on crta. Dobro kontakt. Da će mi biti easy. Znači, koliko sam ja vidio, glava mu je zelena. Da, rekao bi da je zelena. Meščine krava boja. Dobro. Ono gore što ima na njegov kačkić. Tako da je. To je plave boje. Također mu je zamazan. Bam. Crvena. Ova neka brown. Fak pogrešno boje. Ova. A i roza. Crvena. Ne se roza sa svi. Onda idemo, ima buljave oči. Onda u očima ima ono crno. Ima li ono usta uopšte? Ja imam crven nos. To sam zaboravio. To neće ni trčati, šta ćemo. To još beš ima.
Wow. Wow. Čekaj iz početka. Tebi se ništa ne sviđa. Aj marš iz prodavnice. Nemate vidi više oči. Pogrešna plava konja. Ajde. Ja da je baš jedan nego malo prelajte. Idemo to. Onda idemo njegove buljave oči. Unutra imamo crno ko svi. Wow. Dobro, ide. Pam. Jedna rukica. Druga rukica. Rećemo da su druga. Pam. Bam. Unutra ima ono crno. Crno-belo ću reći. Ja mislim da sam završio. Stane oči vam popravim. Bam. Sad je malo lepši. Da, zaboravio sam totalno. Ima on zamazano ovo. Ima i ovo zamazano također. Svaki bojama ću. Mene se osjeća. Ocenite ovaj crtež od 1 do 10. Od 1 do 10 u komentarima. Ako vam se sviđa. Evo prodajem ga. Bam. Našla ukucat ću mi. Ili sad ukucam me. Ili ide ovako. A ja ću ukucati me. Peta stvar i zadnja stvar koju sam teo razrtam je, znate onaj, mislim 100% znate logo od YouTube. Pa to hoću. Znate dobro na šta mi. Znam da je crven. Kako piše ide. I unutra ima kao ono. Uuuu. 53 kuće. Opet ću ja ovo. Dobro. Bam. I staviš kao u neku kocku. Ne znam što. Hajde. Dobro. I to je zadnja stvar. Ukucaci YouTube. YouTube. Aj, spojeno ću. Stvar ću odvojiti. YouTube. Sad čekam da se proda. I za koliko će se prodati. Da vidim kakav sam sa parama. Dobro. Ne sviđa se. Evo George. Evo izda me. Moj omiljeni kupac. U stvari, ajde nacrtam još nešto. Nacrtat će ovo njegovu paletu. Je tako to zove. Ovo što drži boje. Ne znam šta radi. Ja nemam da ne bude postavljeno ja nešto sam bez stvari. Dobro.
On počne na čajnik. Dobro, jesi. Sad crtam boje unutra. Bam, jedna boja. Druga boja. Treća. Četvrta. Možda li sad peta. Petu ću u sredinu. Ajde, to ne bude. Ovo ne liči ni nešto. Daj opet. Ovo je ono da stavi se palac. Ovo je ono da se drže boja. Crvena. Plava. Druga plava. Treća plava. Ova. Druga crvena. Jedna crna. Jedna žuta. Ovo je. Dobro, ja bih rekao da sam završio. Ok. 6, 7, 9, 10, može. Uzmi. To bi bilo to za ovaj video. Ja vas nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. Jako puno bi mi značilo. I ćao.